Nešto slično se možda dešava i vama, vašoj ćerki, ili se dešavalo vašoj majici. On je bio dobar prema meni s tim što bi ponekad pokazivao znake ljubomore. Udala sam se za savršenog momka. Brižnog, kulturnog, nežnog, pozitivnog. A muž mi je, rekla bih, bio neki drugi čovek istog lika. Više puta bi me pozivao telefonom kad izađem sa drugaricama. Čekao me posle izlazaka, rođendana, a sve to pod izgovorom da sam mu nedostajala. Druga godina braka, a svaki dan dug kao godina. Pun agonije. Tukao me, vređao, zatvarao, ponižavao. Ni tokom trudnoće me nije štedeo. Nazivao me pogrdnim imenima. Govorio da sam mu upropastila život. Tukao me je zbog svoje ljubomore, a ne zbog moje krivice. Rekla sam, slušaj, spavaću u hodniku zgrade, na ulici ako treba, ali tamo se ne vraćam. Odmah dobijam batine i uvrede, i to pred decom. Kod roditelja ne mogu da se vratim. Ispalo je da sam ja jedna od tih žena i onda mi je dala telefon. Ja sam tek pozvala kada više nisam mogla da držim to sve u sebi. Ove žene srećete svakog dana, samo što ne znate da su to one. Svake godine u našoj zemlji ispriča se 10.000 ovakvih priča. Za mnoge je prvi korak bio da pozovu neki od SOS telefona, za neke i jedini. Do sada su iza njih stajale nevladine organizacije, međutim sada očekuju obećanu pomoć države. Niko ne voli prazna obećanja. Potpisivanjem Konvencije Saveta Evrope protiv nasilja prema ženama država se obavezala da će uraditi različite važne stvari kako bi se problem nasilja prema ženama umanjio. Potpisana je krajem prošle godine. I do sada nije urađeno bukvalno ništa? Ne, a mi bi znali sigurno da je nešto konkretno urađeno, tako da ne. Država ima interes da izgleda lepo. I, nažalost, taj interes da se izgleda lepo nije praćen akcijama i aktivnostima koje će doneti stvarne rezultate, tako da sistem pružanja usluga i opšte pomoći žrtvama bude na isto tako lepom nivou, nego se sve svodi na to da izveštaji budu lepi. Opština Zvezdara jedina u Srbiji ima kancelariju u kojoj žrtve mogu anonimno da dobiju i pravnu pomoć. Onda se žene vrlo lako odlučuju na to da dođu, da potraže pomoć, ne moraju reći ni ime, ni prezime, ni jedan podatak svoj lični ako ne žele. Puno žena vodimo kroz proces, savetima uoči suđenja, tako da dolazimo do presuda. Od ukupnog broja ubistava žena u celom svetu, više od polovine počinili su njihovi partneri. Poređenja radi, samo 3 do 7% muškaraca ubile su partnerke. Možda će vam pomoći ono o čemu sam i ja sebe propitivala. Je li mene moja majka rodila da ovako živim? Da li ja ovo zaslužujem? Je li ovo svrha mog života? Nema budućnosti sa nasilnikom. Ako vas jednom udari, udarit će vas opet. Ako vas jednom ponizi, ponizit će vas opet. I svaki put će biti sve gore i jače i teže. I nismo krive.